Mio napadao katamaran. A sad ćemo, moramo i čapa niza ispredot. A imaš ti dozvole za ovo? Kako nima dozvole? Posti, sto, svega. Evo večera. Biće za personal, biće za personal. Asti. Kaj je materijola? Ovo je za personal, za personal. Ala brže, krepačet. Neće, ne boj se, Ivane, ništa. Ne tresi. A ce ova neće mi. Mora tako. Bukva neka stoji Za ješku. Za ješku. A mi ovdje je materijola ništo? Neće biti materijala, pogledaj ovo. Pogledaj sad, još trepije, ovo. Pogledaj ovo. Još trepije, pogledaj ga ovo. Pogledaj ga pagara. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Pogledaj Ivane ovo. Još trepije. Je to isto u vršu mi? A ne, bila je malo veća u vršu. A, moja, neka plivo govori. Ovo je za personal, boga. Ivane čori unutra. Ovo, ovo. Neće gore, neće dole. Pasti mi ovdje karcat. Glavo. Preživo je. Pogledaj ovo. I vrak te odni. Evo je. Beni ti miša.